Dobar dan, dobrodošli. Danas ću da pravimo gratinirane palačinke s orasima. Biće treba nam 2 jaja, 3 deci mleka, 200 g brašna, 2 kašičice šećera i prstov od soli. Prvo ćemo početi sa jajima, da ih malo umutimo. Dodat ćemo 2 kašičice šećera. Ručno to, naravno. Može ko voli mikserom, ali mislim da nema potrebe. Ja sad dodajem pomalo brašna, ono što smo odmerili. 200 g. Mutite. Dodajte mleko, malo po malo. Mešajte. Eto, na vrh, malo ovako, malo soli. To odmutite, dobro. Ja sad to ostavim jedno pola sata u frižideru i mnogo, mnogo su lepše. Ako hoće, može da dodaje malo ulja unutra, ja to ne radim. Prženje palačinke. Ja inače pržim palačinke na četvorci, 6 mi je najjača i 4 mi najviše odgovara. Tu mi budu najbolje. Sada ih pržim na ulju, a inače to radim na puturu jer budu mnogo ukusnije i baš budu dobre. Pošto smo završili palačinke, uzmimo da ih filujemo s orasima. Znači, ovdje ima 100 g oraha i 2 kašike šećera. Vi možete po želji više ko voli slatko. Nama je prilike to dosta. I idemo da... Znači, ovako. Napravite kao paketić. I slažite. Evo, ja sam ovdje u ljestu. Ja sam za sada ovoliko stavila, možete uzeti neku veću posudu, širu, pa stavite više. E sad prelijem, ovdje imam 2 jaja. Ja znači da ću smutim. Kao za tajgana. I jednu celu mlečnu slatku paru. Stresemo malo oko. Malo unutili jaja. Znači, ja ovo pravim bez mleka. Ne stavim mleko i mnogo je ukusnije. Thank you.
stvari. Znači, redno zagrijte na 200 stepeni. Oko 25-30 minuta je dovoljno. Evo vidite kako se lepo pečemo. Još malo pa smo gotovi. I sad je gotovo, izvadili smo iz redne. Evo vidite kako to izgleda. Super, malo da se prohladi pa da degustira. Evo sad smo servirali. Savršeno. Idite, lajkujte i obavezno subscribe. Vidimo se.